Gospodine Popoviću, prvo drago mi je što vas vidim ovde. Znamo mi za vašu karijeru, poštujemo sve ono što ste uradili u srpskoj i jugoslovenskoj košarci. Sada ste dobar trener. Drago mi je što ste ponovo u Pirotu, u gradu košarke. Novi Pazar je pobedio, to smo i očekivali. Dugo ste zadržali tamo, da li ste imali neke primedbe igračima ili treneri uvek traže više? Obostrano zadovoljstvo, meni je drago što sam posle baš puno godina ponovo u Pirotu, nisam. I neki moji prvi klinački dani su vezani za Pirot i za Staru planinu. Tako. Za pripreme jeste. A, da. A, zadržao sam se, da, pobedili smo zaslužno, međutim, u posljednjih par utakmica imamo stravičan problem u odnosu prema odbranbenim zadacima. A, da, videlo se i danas. Tako da je i večeras preveliki broj poena. Napad igramo sasvim korektno na svim utakmicama, međutim, ja sam daleko od toga da sam zadovoljan sa nekim situacijama vezanim za odbranu. Dobro, ali pretpostavljam da su vaši igrači malo i videli odnos snaga, fizički taj, fizička kondicija, spremnost i tako dalje. Možda su i malo dali oduške sebi da ih branim, ne bih da ih branim, ali dobro, videla se nadmoć u spremnosti, šut za tri poena, precizna ruka, šut za slobodnim bacanjima. Jeste, u pravu ste skroz, ali ovakve utakmice gde ste jači bez bocenjivanja Pirota, stvarno mi smo u jednom jakom ritmu i teškom ritmu. Ovaj utakmice se igraju u prvih 20 minuta, gde se odigra mnogo jača kvalitetnija odbrana i reši se protivniku već u prvih 20 minuta. Ono što je simptomatično da... Imali ste 44 na polu. Jeste, simptomatično je to što imaju snage za napad, a za odbranu. Ja bih više volao da je ovaj rezultat završen 65-50 ili 65-60, nije ni bitno, nego smo primili 80 poena. E sad, u Pirotu, naravno, ko ću da vas pitam, vaša ocena igra, ali bez Kurtazije. Šta je dobro, šta bi moglo bude bolje? Ja igram slučaja zbog Sanija Bećirovića, sa kojim sam redovnom kontaktu, pratim. Dukanović, Bože, da. Sad, moja greška, izvinjavam se. Da, da. Sanije sam stalno u kontaktu i igrom slučaja, kažem, pratim i rezultate i drago mi je što je ovako i drago mi je što Pirot ima jednu onako realnu sad možda šansu i da ide gore. Ovo je prvi put da gledam uživo. I u njegu priči sa njim poprilično su pokrivene pozicije stvarno i mislim da oni to i pokazuju, osnovno igraju ozbiljnu košarku ove godine. Možda nam nedostaje malo više snage, možda još po neko od viših igrača. Pa dobro, što imate je generalno vi? Generalno je problem. Ako dajete neko više igrača, da morate malo sporije da igrate i to, a i visokih igrača i kvalitetnih nema pretpostavke. Imali smo i mi tešku utakmicu zdravlja ovde, znam. Vi ste imali Užice, tako da, a i ko je odradio ponedeljkom da se igrač još pod tenzijom? Pa jednostavno, naš je raspored takav da mi ne možemo. Mi već u četvrtak idemo sa Borcem, i u nedelju igramo domaću ligu. Opet četvrtak igramo sa Cetinjem, dolazi na Cetinj. Tako da, ponedeljak igrali smo i sa Slogom u ponedeljak. Otprilike su to, to je otprilike jedini dan kada mi možemo zbog našeg rasporeda, ne zato što mi sad nešto izmišljamo, jednostavno... Ja sam mislio da to Savez odradio. Ne, nema veze, to je u dogovoru sa Pirotom, oni su nama izašli u susret, to trebalo sigurno utorak ili sreda, ali nije realno da mi igramo utorak, sredu, pa četvrtak. Ali nije ponedeljak, vi znate da nije ponedeljak za neke ozbiljne utakmice. Slažem se, a šta da radim? Da, dobro, ja vam želim da se popnete gore, budete bliže i dolazi ovaj play-off. Teške utakmice, naporan je ritam ove godine. Jeste. Sve najbolje vam želim.